Dobar dan, dragi gledalci. Ovdje imamo opet jedan mali eksperiment. Sjelica od 200 W na priključeno 220 V preko tiristora, znači nije trijak nego tiristor ili SCR silikon control rectifier. Evo, dve diode, N41, 408, one pogone, znači gate i ovaj katodu, ništa drugo. Sve preko 2G signala, znači to je taj sistem. Znači ništa jednostavnije nema od toga bez senzora. Evo, sad ću sam sebe da pozovem sa ovog telefona. Evo, sam trenutak, evo, pozivam calling i vidimo šta će se desiti. Signal je loš. I evo, čudo, evo. Silica svetli, 150 V, pošto je ispravljena preko tiristora. Evo, kao što vidite, kad stavim ruku na telefon, ja odvlačim signal, čim pustim ruku, evo, dalje svetli. Evo da još približimo, evo još jače svetli. I šta kažete, nije loše. Evo, sad vidite, sad smo maksimalno udaljili telefon, koliko je moguće, da bi kamera uhvatila. I sad ćemo da pozovemo telefon. Sad, ajde da sačekamo malo. I evo, znači, sa te razdaljine on hvata signal, znači, što ja mislim rekord. Znači, sigurno. Samo da bitno je da ne bude kod visokonaponskih kablova blizu, jer onda ima ometanje. Ovako, čim sam udaljio, evo, kaže, pola metra udaljenosti. Evo, sveti lampa, stoji silica.